Dobar dan, dobrodošli na preskonferenciju fudbalskog kluba Spartak Žedrijev Čakarev. Današnja tema je utakmica 19. kola Linglong Superligi Srbije između fudbalskog kluba Rad i fudbalskog kluba Spartak Žedrijev Čakarev. Utakmica je na programu u sredu 16.12. sa početkom u 14 časova. Nešto više o tome reći vam pomoćni trener Savo Pavićević i prvotimac Vladan Vidaković. A dobro, evo, samo da iskoristim priliku da vas sve pozdravim. Što se tiče sutrašnje utakmice protiv Rada, očekujem nas sigurno jedna teška utakmica protiv jednog jako dobrog protivnika. Rad je, kao što svi znamo, pobedio ovu posljednju utakmicu protiv Mačve i sigurno da nas čekaju u boljem raspoloženju. Ekipa koja zna da igra, ekipa koja igra jedan fajterski fudbal. I kažem, sigurno da nam neće biti lako. U sve dužno poštovanje, naravno, protivnika, idemo na pobedu i nadamo se da ćemo se vratiti sa pozitivnim ishodom. Zadnja je utakmica, kažem, što se tiče bar nas sutra i sigurno je da igrači jedva čekaju da odu na odmor, ali eto, kažem, još ova utakmica mnogo za nas bitna, mnogo velika, 3 boda, ja se nadam da ćemo mi biti na kraju koji ćemo slaviti. Tako da, to je to. Dobar dan svima, sve da vas pozdravim. Pa, da ne dužim puno posle šefa, idemo u goste jednoj neugodnoj ekipi koja je posljednju utakmicu pobedila i sigurno će biti vrlo motivisani da ovu polusezonu okončaju na najbolji mogući način. Na nama je da im to ne dozvolimo i da odemo tamo i da pokažemo zašto smo u vrhu tabele. Mislim da ova ekipa ima kvalitet i mi ćemo uraditi sve da polusezonu završimo na najbolji mogući način, što su naravno 3 boda. Hvala. Savo, nisi spomenuo, imali povređenih kažnjenih igrača. Da, hvala Bogu, povređenih igrača nema, imamo jedino Tekijaško koji neće moći, nažalost, sutra da nam pomogne zbog kartona, ostali igrači su se stavili na raspolaganju šefu Bujaču, tako da, kažem još jednom, na nama je sutra da odigramo jednu pravu fajtersku utakmicu i da osvojimo sva 3 boda. Tako da moram da spomenem, ekipa je Rada, ekipa koja je u početku prvenstva imala zaista dosta nekih kadrovskih problema, međutim sada u završetku ove polusezone igra jedan jako dobar i ozbiljan fudbal i u vezi sa tim idemo tamo da odigramo, kažem, pravu borbenu utakmicu i da materializujemo utakmicu u našu korist. Šokirani smo, svi zaista smo iznenađeni sa ovim što se desilo. Zoltan je, svi smo jako puno izgubili. Zaista, to je, bar mi koji smo ga poznavali. Iskren da budem, nisam sa njim, da kažem, nismo se često družili, ali smo bili prijatelji i znam, kad god sam bio sa njim, zaista jedna mnogo pozitivna i kompletna ličnost u svakom smislu. Također i srpski fudbal je mnogo izgubio, Bačka Topola najviše. Znam, igrajući neke prijateljske utakmice kao trener protiv njega, on je tamo provodio to vreme onako sa uživanjem, sa osmehom, pozitivan je jako bio. Znam samo koliko su ga igrači voleli i poštovali, on je za njih kao i za sve nas zaista bio i brat i prijatelj. I šokiran sam zaista, u isto vreme i tužan, i izgubiti na ovakav jedan način prijatelja zaista nije trebalo ovako da se završi. Imao je zaista još mnogo, mnogo toga da pokaže i mi bar mlađi smo mogli od njega mnogo da naučimo, tako da ovom prilikom njegovim najbližima, njegove porodici želim da izjavim saučešće i neka ga anđeli čuvaju, neka mu je laka crna zemlja.